Gradsko veće grada Zrenjanina odobrilo je smanjenje cene daljinskog grejanja. Fiksni deo je smanjen za 6%. Na ovakav način su završene pripreme za grejnu sezonu kako bi potrošači manje platili grejanje. Naravno, cena je nešto oko čega se sporimo i borimo, ali gledali smo da ne ugrozimo naše komunalno preduzeće, da ne ugrozimo samo funkcionisanje daljinskog grejanja, ali pravilnim radom i racionalizacijom uspeli smo da dođemo do ovih brojki i pre 2-3 nedelje smanjili smo onaj varijabilni deo za nepunih 12%, ovaj fiksni danas za 6% i ja mislim da je to dobro. Svi troškovi koji utiču na formiranje cene za fiksni deo su analizirani posmatranjem bilansa uspeha za 2014. godinu, kao i u prvih 7 meseci za 2015. godinu, rekao je direktor gradske toplane Aleksandar Starčević. Na osnovu toga, kao i na osnovu racionalizacije u samom poslovanju, promjeni organizacione strukture, smanjenju broja zaposlenih, povećanjem naplate i smanjenju drugih troškova, smo došli do toga da se fiksni deo može smanjiti, to je troškovi se mogu umanjiti za 6%. To je ono što neće uticati na naše poslovanje. Bilo šta drugo bi verovatno uticalo, ovo ne, ovo je nešto što mi možemo sada da podnesemo i na osnovu toga je smanjen fiksni deo sa 31,67 dinara po metru kvadratnom na 29,67 dinara po kvadratu, odnosno po instalisanoj snazi 212,57 dinara po kilovatu instalisane snage mesečno. I gubici, znači same investicije, ulaganje u opremu i smanjenje gubitaka u distribuciji i proizvodnji su u velikoj meri uticali na smanjenje cene fiksnog i varijabilnog dela. Gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić istakao je da je rebalansom budžeta opredeljeno 20 miliona dinara za energetsku efikasnost. Program je u pripremi, a sledeće nedelje će se predstaviti u javnosti. Sredstva će se izdvojiti za zamenu dotrajale stolarije na kućama i stanovima u Zrenjaninu.